Da li ste se nekad zapitali mogu li se nauka i gastronomsko uživanje spojiti? Možete li otići u restoran koji je ujedno i muzej? Naučiti nešto više o Nikoli Tesli koji je danas postao i medijska fascinacija? Trojica momaka, velikih entuzijasta, krenuli su u pionirski poduhvat i sačinili koncept restorana Tesla koji je jedinstven u Beogradu. S obzirom na fizionomiju lokala, iskoristili smo najbolji mogući zog lokala da u stvari jedan ovaj mali lagun pretvorimo u mini muzej Nikole Tesle, da svi naši posetioci uvek u toku trajanja ručka ili večera imaju tur od 20 minuta da se ajde poigraju u našem muzeju i da dožive Nikolu Teslu na naš način. Ukoliko dođete na ovo drugačije mesto, imat ćete priliku da doživite putovanje kroz život ovog genija, naučite nešto novo i možda pronađete i po koji novi put za sebe i izlaz u vašem životu. Uvijek se nalaze hostese koje su obučene da pričaju Nikoli Tesli, da li na engleskom, da li na srpskom, zavisi ko dolazi, jer stranci dosta dolaze u naš lokal. Koncept je takav da ljudi reaguju otprilike ovo ne postoji nigde, isto pitaju kako ste se dosetili, vi ste malo ludi i sve ide onako u krug, ali u svakom slučaju mislim da je svima interesantno i ono što je najbitnije ljudi preporučuju i stalno se vraćaju naš lokal. Ono što je takođe specifičnost ovog restorana muzeja jeste i ponuda jela koja možete probati, a vezana su autentično za život i dane Nikole Tesle. Imamo neke od specialiteta, nešto što je Nikola Tesla voleo da jede. Pre svega to je taj neki njegov potaž od celera koji je voleo da jede, recimo, pred spavanjem. Pomorandža i jabuka su bile omiljene njegova jela, ali generalno ceo meni se zove Teslino gastronomsko putovanje, gde imamo autentične jela iz svih delova sveta gde Tesla živio i radio. Lika, Budimpešta, Graz, Pariz, Prag, Amerika i ljudi mogu da izaberu autentične jela i poseban deo mi nijemo veger je jedan deo svog života bio vegetarijanac. U vremenu u kome živimo i moramo sami sebi osmišljavati više poslova, boriti se za lakšu egzistenciju, primjer ove trojice momaka koji imaju svoja primarna zanimanja ukazuje da je ipak mnogo toga moguće. Jako teško. Rad sa ljudima je uvek težak, ali na neki način uživamo da radimo ono što smo hteli da ostvarimo kroz ovaj restoran. Teško ili ne, vredi bar pokušati. Kažu neki mudri ljudi, ako ne istraješ, zašto si onda i započinjao svoju misiju. Restoran Tesla nastavlja svoj rad i kroz organizaciju različitih tematskih večeri koje takođe povezuju nauku i dobre ukuse. Jer da nije te iste nauke, teško da bi danas imali sve blagodeti koje živimo. Verujte u svoje snove i znajte da ćete put i izlaz pronaći. Često se zamislimo i pitamo sebe zašto svet mora biti svakakav i stavljati nas u lavirinte iz kojih se kobeljamo i iz kojih očajnički tražimo izlaz ka svom miru. Ja umetnost vidim kao ulaz, a ne kao izlaz. Dakle, ne može niko da potraži izlaz iz sebe. I situacija u koje sam ulazi svojim izborom, bez obzira kako to pokušavamo da predstavimo da je nas neko obmanuo, da smo mi ne, da je nama neko ne, ne, ne. Niko nama ne može ništa ukoliko to nama ne odgovara. To je apsolutna logična istina i tu jednostavno ko se pokušava sakriti tu, on samo pokušava svoju nemoć ili svoju lenjost i nezainteresovanost da maskira sa takozvanom zlom namerom tamo nekih. Slobodan Ćustić u trenutku dolaska na čelo Beogradskog dramskog pozorišta bio je prihvaćen i neprihvaćen. Jedni su ga podržavali, drugi pak osporavali. Prve dve godine naseo sam na pogrešnu postavku da moram ugoditi svima. Ako pokušate ugoditi svima, ne možete nikom ugoditi, a vama će biti najgore.
da sam samo promenio ploču i odlučio da budem ono što jesam, onaj ko jesam i da je porodica broj jedan. A ovde uvek će postojati ljudi kojima se dopada ono što radim i kojima se ne dopada ono što radim. Među onim u grupaciji kojima se ne dopada ono što radim, postoje opet dve grupe ljudi, a to su ljudi koji smatraju to ne valja i tačka, ima ljudi koji kažu mislim da bi trebalo ovako dati. Dakle, ovi koji kažu mislim da bi trebalo to ovako, oni su dragoceni u pozorištu i meni. Dakle, ja to ne prihvatam kao ja to prihvatam, to mišljenje, mislim da bi trebalo tako kao pokušaj da se pomogne našoj kući. Ne meni kao direktoru, nego Beogradskom dramskom pozorištu. Danas su, čini se, pronašli balans. Kao i u svakom odnosu, postoji period upoznavanja, saznavanja, prilagođavanja. Danas stvaraju nove predstave kojima pokušavaju da objasne ljudsku dušu i njena lutanja. Nekada su predstave uspešnije, nekada manje uspešne, ali život je satkan od takvih kontrasta, jer učimo iz njih. Ovo je samo jedan dom koji se bavi umetnošću, a u svakom domu postoje ukućeni. Dakle, mi smo svi ukućeni i svako treba na svoj način da pruži doprinos da nam dom bude svetao, veseo, istinit i pun gostiju. Profesionalni put Slobodana Ćustića, njegove pojave, izlazi, odluke i stavovi bili su drugačiji od samog početka. U glumu je ušao relativno kasno, došao iz nekog drugog sveta i zanimanja, trudio se, učio i dalje uči. Različit u mnogim poimanjima u odnosu na današnjicu, ali čini se veran svom izboru i spreman da podnese sav teret svoje različitosti. Umetnost je za njega ulaz u ljubav, ali nesporno i izlaz iz svakojakih životnih situacija sa kojima se umetnici i tanane duše nose. Na sreću, glumci imaju pozorište i kolege, kao utočište za sve nemire i nesigurnosti. Imaju podršku ka pronalaženju izlaza. U mnogim poduhvatima bila je i ostala prva. Hrabro negovala svoju individualnost, ali i jedinstven stil pisanja i ponašanja. U jednoj TV emisiji prva je kuvala zajedno sa gostom ili za njega. Prva krenula u avanturu književnosti i distribucije svojih knjiga. Pisala pozorišne komade, bivala hvaljena i osporavana. Mirjana Bobić-Mojsilović uvek je bila svoja i stamena, a i sada je drugačija kada u muškom licu piše knjigu Muška azbuka. Ovo jeste priča o našim porodicama, o tome kako smo dopustili da pod pritiskom novih vetrova olabavimo sve odnose bliskosti. I moj junak je zbunjen između onoga što treba i onoga što jeste, između potrebe da bude modern i iskrenog nostalgičnog žara prema starim dobrim vrednostima. Te iste vrednosti polako se gube u našim životima, ali i TV formatima. Postoje neki novinari koji ostaju dosledni svom stavu, stilu, ali i dugogodišnjim prijateljstvima i poštovanju, i u svemu tome pronalaze baš pravi izlaz. Jedan od najinteresantnijih ljudi u ovom gradu, najoriginalnijih, toliko mnogo je uradila i sve što radi u stvari nešto što je posebno. Mira sve brže nekako piše, sve lepše piše, njene su rečenice sve savršenije. Zaista kad sam čitao ovu knjigu, bio sam iznenađen, iako to nije prva knjiga koju čitam, kako pred mojim očima radnja teče, kao da gledam veoma dobar film sa najboljim glumcima. Znači, sve je potpuno jasno, sve je brzo, sve ulazi u glavu i srce i ne možete da čitate hladne glave, kako se kaže, knjigu. I ona stvar o kojoj sam još razmišljao, da niko u našoj književnosti nije toliko jezik obogatio ubacivanjem slenga
na tako prirodan način u književnost kao što Mira Bobić radi. U eri kada ipak učimo da budemo bolji i sva znanja su nam dostupna, kada smo svesni da smemo da biramo, čini se da nikada nismo bili više sami i više samoljubivi. Da dodam možda jednu tezu da je nažalost novi svetski poredak ili potrošačka civilizacija ili novi sistem vrednosti ispostavio ideal samca kao najveći ideal uspeha, a to je totalno kontra ljudskoj prirodi. Čoveku je potreban neko i ne može da bude sam. Knjiga Muška azbuka može biti vaš prijatelj i riznica odgovora upravo u takvim trenucima usamljenosti. Ali kada je pročitate, pozovite neku dragu osobu. Vidite se sa njom. Pokažite joj izlaz ili izlazak i preporučite ovu knjigu. Biću najbrži crvendač na svetu. Mislim da je cvrleta nešto spopalo. Juče se ispilio, a danas već traži crvići. Kako vreme leti. Cvrle, nikad ne letiš sam. Novi crtani film koji nazovi odrasle uči veri, strpljenju, prijateljstvu, ljubav. Ima stvarno odličnih crtanih filmova, to više nisu čak filmovi samo za deco. Mislim da većinu tih crtanih filmova mogu da gledaju i odrasli, a i da, može se nauči sve i svašta. Uvek čovjek može da nauči iz bilo čega. Ako se nekako ozbiljno posveti, ako se udubite i ako krenete da razmišljate. To je bilo koji posao da radite, morate malo da uložite sebe da bi to napravilo nešto. Da li smo uvek sami? Ko je tu oko nas? Kako zatražiti pomoć, naučit ćemo iz crtanog filma Tu u bioskopu kraj nas. Ako si zaslužio, da, imaš ljude oko sebe, ako nisi zaslužio, onda ih nemaš. Mislim, znam brdo ljudi koji nisu zaslužili, a i dalje neki ljudi su tu oko njih. To je valjda negde i pitanje izbora, kako kažu, ono, nadaj se najboljima, spremaj se za najgore. Pa to valjda, ako tako postavite život, onda nekako nikad niste sami, čak i kad ostanete sami. Ne pokazah tebi ja da poletiš kao zmaj. Sigurno je, jedno znam, nikad ne letiš sam. Srca to je moćni plan, nikad ne letiš sam. Dugo ja to dobro znam, nikad ne letiš sam. Cvrle, nikad ne letiš sam. U bioskopima od 19. aprila. Uhuhu, yeah! Bilja Krstić već decenijama muzički je urednik Radio Beograda. Svoj dan započinje u srcu grada gde su nastajali aranžmani najlepših tradicionalnih pesama koje peva. I danas, sa velikim žarom i lepom emocijom, govori kako se osjeća u ovoj muzičkoj kući. Kao kod kuće. Meni ovo i jeste druga kuća. I moja oaza takođe. Dakle, oaza kuća, moj stan, moja porodica i evo ovde Radio Beograd. Skoro me neko pitao kao, pa čudo da nikada nisi poželjela da promeniš posao, mislim, mogla si da radiš, sigurno su te zvali i tako. Da, imala sam pozive na neke razne strane, sa raznih strana, ali nikada, nijednog trenutka mi nije palo na pamet da napustim Radio Beograd. Kažu svi, kad ovde uđeš, više teško da ćeš izaći, jedino ono kada moraš da ideš, kada je penzija i tako dalje. Dakle,
Da, zaista sam navikla ovde od onog trenutka kada sam ušla. U to vreme kada sam ulazila u Radio Beograd, to je bila zaista velika čast i uopšte divna prilika da možeš da uđeš u Radio Beograd, a da ne pričam o tome kad se zaposliš kao muzički urednik i tako. Dakle, ovde, ovo je neki moj mali dom. Ovde pravim divne emisije, imam divne prijatelje u muzičkoj redakciji prvog programa Radio Beograda i kada se sve to lepo skocka, šta ćete lepše od toga? Mislim, lepo kod kuće, lepo na poslu. Ostati veran dugi niz godina sebi i svojim idealima muzike veliki je izazov i hrabrost. Na tom putu hrabrosti, želje, snovi i motivi neretko su ono jedino što vas drži postojanim i to nije ni malo lako izdržati. Ja ne znam baš tačno šta me motiviše, verovatno samo ta neka ljubav i velika ljubav prema tradicionalnoj, recimo, muzici, pošto sam sada u tome, i potreba da nešto što je tako staro, kvalitetno i divno iz nekog drugog vremena, u stvari prenesem u ovo neko vreme. Mene to čini srećnom. Ja volim prošlost i obično kažu, ja ne vraćam se u prošlost i tako dalje. Meni je to baza i ja odatle crpim u stvari ono najlepše i pokušavam da to nekako donesem na svet ovde, dakle da očistim tu prašinu sa starih, da li su to ploče, snimci, da malo to doteram i da pokažem koliko je zaista divno ono što nam je neko davno poslao sa nekog izvora i kako može u ovo neko današnje vreme da se i to čuva, neguje i da putuje dalje. Jer pesma jeste živi organizam, ona se menja vremenom, kroz vreme se menja, tradicija traje kroz vreme, menja se kao i vreme. Tako da, eto, to su neke lepe stvari i to je nešto što me drži i pokreće da idem dalje. Jonje, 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 tu ajum ja dvorme, numa jonu od sador, dedorulu jon. Jonje, jonje, pedagoški rad poseban je segment života naše umetnice. Kaže da ne može i ne treba svako da uči decu, jer učeći ih bilo kojoj veštini, mi ih zapravo učimo životu, a to je velika odgovornost. Njeni učenici na poseban način su joj zahvalni i to je ljubav koja dugo traje i daje svoje dragocene i trajne plodove. Koliko divne energije dobijem i koliko sam srećna kada radim sa tim divnim mladim ljudima, upravo pokazuju ovo neko vreme iza mene, ja opet u prošlost. Ovih 5 godina postoji vokalna radionica Bistrik, počela sam da radim na Kolarcu, sada radim u Radio Beogradu. I to druženje uopšte sa decom mi daje potpuno jedan neki novi elan da idem dalje i da istrajem u svemu ovome što radim, a oni su anđeli sa prelepim glasovima i negde mi je mnogo milo što mogu ono sve što sam naučila, a zaista mislim da sada već imam neko veliko iskustvo, mogu to sada da kažem, mogu da prenesem njima. I divno je to kad prepoznam kod njih istu tu ljubav i ono kada zatrepere, kada donesem novu pesmu i kad im objasnim i kakva je pesma i kako se peva i kada oni to donesu još bolje od mene. E, onda znam da sam napravila pravu stvar. Hoću da deci pokažem kako tradicionalna pesma može da živi na razne načine. Dakle, i da se peva i a kapela, da se peva i sa Narodnim orkestrom, što je velika čast, pogotovo sa Narodnim orkestrom RTS-a, a mogu naravno da peva i sa grupom Bistrik. Oni su često moji gosti i ja uživam sa njima kada ih vidim na sceni i sa mojim Bistrikom. Šta ćete lepše od toga?